pesma je točak života. Naziv je izložbe koja je organizovana u prihvatilištu. Vredne ruke, ljudi bez svog doma napravili su mnoge korisne i lepe stvari. Ovakvim poslovi i događaji vraćaju veru u život. Znači mnogo, to su korisnici koji su došli do neke životne margine i sve što urade ovde i što pokažu da mogu, znaju, umeju i da mogu dalje, je jako, jako mnogo i za nas i za njih. Mnogi su korisnici imali svoje domove i porodice i onda im se u životu sve srušilo. Meni mnogo znači, ne samo meni, nego svima ovde koji nešto urade. Širok je dijapazon šta bi se moglo uraditi i pričati o tome kakvi su korisnici. Ali jedno je da svi hoće nešto da urade. Znači to su svi, mi smo svi, da kažem, bili na dnu. Uspeh je popeti se jednu stepenicu. Ja sam se mnogo više popeti. U prihvatilištu Futog živi 37 korisnika. Kapacitet je i više nego pun, jer je predviđeno za 35 ljudi. Na ovom događaju svirali su, naravno besplatno, begečki tamburaši.